kada je prosvetno nebo i dalje prekriveno senkom tuge, imamo priliku u svečanom trenutku da se osvrnemo na svetle primere našeg rada, naglasila je direktorka Tatjana Vukadinović. Negujemo ideal opšte obrazovanosti, renesansne ideale, tako reći, koji su i danas aktuelni, posebno u ovom domenu čuvanja ljudskih vrednosti u svetu koji je postao okrutan. Gimnazija Svetozar Marković u 60 godina negovanja opšteg obrazovanja učenicima daruje i važno životno iskustvo, postavljajući i tako temelj za bolju i lepšu budućnost čitave zajednice. A sa svim navedenim, gimnazija je u samom vrhu obrazovnih institucija u Srbiji. U školi mi je bilo jako lepo, za 4 godine mnogo toga smo i naučili, jako dobar profesorski kadar. Ono što je posebno značajno jeste da se u gimnaziji ne usvajaju samo puka znanja koja možemo steći iz udžbenika, već učenici uspevaju da se ostvare na raznim poljima, pa tako i ja, kroz brojne sekcije. Gimnaziju pohađa 1200 učenika prateći nastavu na srpskom i mađarskom jeziku. Što se poznatih bivših učenika gimnazije pod Lipom tiče, spomenućemo samo neke: profesora doktora Dragana Stanića, Dušana Kovačevića, Danila Vuksanovića i Đorđa Balaševića.